Bili smo kidnapovani u Japanu. Gde smo sve završili, ne želite da znate. Šalim se ljudi, bukvalno je bila najfinija i najlepša avantura u našem životu. Strašni Japanac je naš drugar Hiro, a to da nas je kidnapovao je istina. Jer sljedećih 3 dana on odlučuje šta radimo. Ovo što vi gledate je izgubljen snimak iz Japana. Naših epizoda su iz Tokija, ali ovog puta idemo van najvećeg grada na svijetu i obilazimo najlepše lokacije u Japanu. Toliko lepa mesta da izgledaju kao san. Kao da sam ih već negde video. Wow, kako lijepi kadrovi. Ovo ljudi stvarno vide za uživanje. Ali ne bojite se, bit će i teški trenutak. Nemaš šansi se kupati sa 100 golih Japanaca. Prvi road trip u Japanu. Idemo autom, hell yeah, ja sam jako uzbuđen, nije da čekam. Sorry. Tako je čudno, brate, s lijeve strane se mi ne vozim. Znam, jako čudno. Jako je čudno. Hiro je imao plan da nas vode u grad pored vulkana. I by the way, na vulkanu smo. To nije neki strašan aktivan vulkan, već vulkan koji greje lekovitu vodu i cijela kultura grada u blizini se vrti oko toga. Tipa imaju i majmune koji se kupaju u toj vodi i ti možda se kupaš sa njima. Osim toga ćemo posjetiti Kusatsu. Ovaj grad je inspirisao legendarni film koji vjerojatno znate, Spirited Away. Kad spominjamo anime, moj omiljeni je Your Name i posjetit ćemo i taj grad koji je inspirisao moj omiljen film. Puno dobre klope, puno dobrog druženja i jako lepe vožnje po japanskim planinama. Pošto je Hiro vozio, ja sam morao da budem navigacija i u nekim trenucima sam imao bolji signal za internet od njega. Sve zahvaljujući sponzoru ovog videa, Nomad eSIM. Sad su me zvali s familije, idu na more, pitaju me kako da nameste aplikaciju. Znači ne može biti jednostavnije, sve si vam objasni za 2 minuta. Skineš Nomad eSIM aplikaciju, link u opisu videa, izabereš zemlju u koju ideš, čak isto ovako možete uzeti za cijelu Evropu ili cijelu Severnu Ameriku. Izabereš svoj plan i instaliraš Nomad eSIM direktno na telefonu. Što je jako dobra stvar jer nam ne treba još jedan dodatan slot za SIM karticu. Što je isto jako cool, može to sve da namestiš kod kuće, ne moraš ni da budeš u Japanu, jednostavno sačuvaš aktivaciju za to kad sletiš. Rezervišeš hotel, rezervišeš karte i rezervišeš internet. Radi na preko 200 destinacija, internet je brz i mnogo je jeftiniji od roaming paketa. Ja kad god nešto računam uvijek ispadne nešto 3 puta jeftinije, 5 puta više interneta, 3 puta duže traje. I još ako iskoristite kod KESEGI dobijate $5 popusta. Ako planirate neki lepi odmor, nemojte da vas internet muči. Grčka ima internet, Turska ima internet, Kina ima internet, Koreja ima internet. Ako idete kao porodica, jako je dobra stvar to što možete da delite internet sa ostalima. Znači ima i hotspot. Nomad eSIM je stvarno korisna stvar, imate link u opisu videa i iskoristite kod KESEGI za $5 popusta, a mi smo spremni da upoznamo japanske majmune. Don't spread misinformation. In Serbian, monkey is majmun. Majmun. Majmun, yeah. Majmun. You hear them? I'm gonna blend in with my haircut. What does it say? Yamamomichi. What does that mean? I don't know. It's a type of tree. Oh, yeah, okay. Baš izgleda kao mjesto da bi živjeli majmuni. Anime, jedan kroz jedan. Tako da je sve anime, brat, sve anime. Znači, kad gledaš ovo, anime. Miyazaki kao sad će vam prema anime. Bukvalno. Drugačije su im da govorim, gotovo su drugačije, stvarno su drugačije. Znači miriši isto kao na Islandu kad smo bili, tim njihovim kao bazenima s toplom vodom, onako miriši na pokvarena jaja, na sulfur. Evo da je neko onako baš žešće prdno i ubuđavio se. Koliko je ovo anime, a? Unreal. Monkey. Ovo će biti moja prva interakcija s majmunima, ako ne računamo neke ljude u mom životu. Stvarno, ovo je sve kao neki side quest u animeu. Wow. Šta reći, a? Ovo je tako lijepo. Sve sam crkla. Sad ba kažem, Goci baš izgleda autentično, baš onako kako zamišljaš Japan. And they cannot control them. It's like they go wild. Nema majmuna, sad su u teranju, da nemo da ih kontrolišu i nećemo ih vidjeti. Monkey never cramp.
Znači ovdje inače ovo je sve puno majmuna, bacit će neke snimke i oni su tu uglavnom kad je zima. Kad je ovako toplije, onda oni budu u šumi i jedu hrane, šta ja znam. I sad još sezona za parenje i nema ih. Tako sam bio uzbuđen da tu blame s majmunima, da ih polivam vodom, da ih nerviram, ali ništa od toga. Give me monkeys. Ovo je tako Ko smo u filmu nekom. Miyazaki side quest. Koliko je autentično ovo, gdje su vi došli? Kao sam došli kod neke tetke u Japanu. Znači ovo je, brate, stalno govorim anime, ali ja sam bukvalno ovako zamišljena u stranu Japana, zato što ovo nije kao Tokio, skroz ono. What? Walk on the bridge, the two of you. Yeah, no problem. Toilet. Toilet. Ide piški na toilet. Da ne, ovdje ljudi neko živi, to je inače restoran sad, pošto nije sezona, ne rade. Tako da danas smo onako L ideja. Thank you. Oh. Žena mi je rekla da stavim polako, ako hoću da slikam. O, potopit će se. Don't go bro, slikaj brzo, slikaj brzo, slikaj brzo. Čekaj, ne, neću fokusirati majmuna, gledaj, ne vidim u lice, ne. Vidi kako spava, tako je lijepo. Bukvalno je umetnost. Tamo kad smo igrali kamen, papir, makar, tamo si zaboravila? Tvoj omiljeno, ćeš da idem sam? Neću da ideš sam, brate. Morat ću se da pomogljamo. Ja sad došam bolje. Aha, strašno, a? Kreću, japanski misterij, gucu. Jel bi radije bilo u šumi sa čovekom ili s medvedom? Jaj, da. I sad sam se počela zbojim. Drž me za ruku, hold me tight. Šta je to? To je tvoja para? Ne, para, ništa te ne plašim, molim te, nemoj se plašiti. Ne snimamo japanske misterije. Znači, brate, ovo je gore od svake misterije koju smo snimali do sada. Znači... Ako vam fale balkanske misterije, imamo odlične vesti za vas. Gasi kao nimi. Snimljena je nova epizoda i izlazi za nekoliko nedelja. Ali, ako želite da podržite naš rad time što ćete postati član ovog kanala, dobit ćete bonus klipove, daily vlog serijal, brdo stvari i raniji pristup novoj epizodi Balkanskih misterija. U četvrtak imamo premijeru u bioskopu, a za članove epizoda izlazi u petak. Ako vam nije zanimljivo članstvo, strpite se par nedelja i onda ćete moći gledati novu epizodu. Hvala svima koji podržavaju naš kanal, pa da nastavimo sa videom. Znači, u drugoj smo državi, idemo kroz šumu 2 km po mraku. I to uzbrdo idemo po šumu. I by the way, na vulkanu smo. Na vulkanu? Pa dobro, ceo Japan je vulkan. Pa nemoj me potišati, ja sam strašno. Ajde, reći smiješno. Nemoj tako, reći. Kako vrat izgleda? Baš nakon za misterij izgleda, savršeno. Neći što ti govorim, ništa nisam rekao. Tamo smo zaboravili torbu. Znači, naišli smo na gazdu i lik mi je rekao, kad smo uzimali torbe, zaboravili smo torbu, on kao, budite pažljivi. I nasmio se, Lik je u stvari duh, vrata, neki, on duh. Nije stvaran, a? Vraćamo se u šumu. Ne mogu se te da zasmejavam, brate, ceo put. A nemam smiješnih i... Smiješan, da ti stalo hoćeš da budeš smiješan i sad te treba nešati. Jako mi se ide u WC, ali mislim si ide number 2. To je smiješno, a? To je omiljena tema. Ušli smo u oblak, brate. 40 minuta kroz šumu. Znači mrkli mrak, nadam se da vidite koliko je crno. I ako ne vidite, verujte mi, mnogo je crno. Si bila uplašena? Kad sam pitao stvarno da se držao za ruke, ne. Znaš ko je bio uplašen? Ja sam se usrdio! I plašio si se. Pa u nekim par trenutaka, ali kao moram biti hrabar za tebe, je li to hero? Oh my god. Jeste jednoga hero. I need a hero. Oh yeah, we forgot it again. Looks crazy. It's so cinematic, bro. Manzara.
Koga Hotel, let's go! Finally, bro. Thank you for navigating. Yep. Uf, ova slika je nevjerovatna. Koliko je lijepa, wow. Wow. Na koje vibes, na kao Wow. Što ima 4 vjetra nije ni spomen. Ovo je neki old school hotel. Ovo je old school hotel i bukvalno... I ovo isto na Fjederima. I dobiješ, brate, ove bademantile. Nema šanse, god. Molite, znači gledaj. Nema šanse. Evo, nisi gol. Kupaju se goli. O, vidi moći goci. O, sve neka tradicionalna hrana. Što je ovo? Ovo znam da je dobro. Pogledajte šta sam sve uzeo, neka. Ajmo prvo bezbedno piletina. O, piletina je baš dobra. Nisam siguran šta je ovo. Mislim da je krompir. Pohvani krompir. Nije baš šešer. Meso. Sve je dobro. Ajde pojedem se pa ćemo reći utiski. Probu špagete. Ono je tako smiješno zašto oni imaju nudle i onda su Italijani ukrali nudle da bi napravili špagete, onda su oni ukrali špagete nazad. Špagete su katastrofa. Meso je najbolje. Mislim ću pojesti samo kilo mesa i to je to. Dario, ti si taj koji uvek govori ljudima da rade stvari koje su izvan njihove zone komfora. Ne, stvarno ti objasnim. Zašto moram da kvarim ovo? Zato što to je sve, to ti sve comfort zone, razumeš? Zašto? Evo sad ću ti objasniti zašto. Ne, nemoj da ležiš, ne, ustani, Dario. Kako se osjećam u zoni komfora? Mogu ti objasniti? Može slobodno. Slušaj. Hiro je rekao da je ovo najbolji onsen u Japanu. Znam, bre. I kad ćeš ti da doživiš najbolji onsen u Japanu? Ti si sad na vulkanu. Moram da objasnim ljudima. Nalazimo se na vulkanu i ovo je kao banja koja ima toplu vodu gdje bukvalno greju najveća kupatila, ogromne bazene, vrele vode. Moram da kažem ljudima, ja sam jako stidljiv. Ja od svoje 3. 4. godine se sam kupam. Nikome tad nije vidio gola. I kad ćeš da prevadiš? Osim moje žene. Bukvalno ovo ti je perfekt za sljedeći kat da budeš u onsenu. Rekao je Hiro da nije. Ne, rekao je Hiro da možeš. Toliko želim. Rekao je Hiro da možeš. Toliko želim. Ne, rekao je da možeš. Toliko želim idem. Ne, to nije. Ali piše se zabavljene tetovaže. Ne. Hiro je rekao da si ti stranac i da oni znaju da ti kad imaš tetovaže to ne znači ništa, tako da... Ne, što si se tetovirao, ne. Ne, to ništa ne znači. Tako se idem na vulkanu se kupam. Nisam još vidio ni majmuni sad i ovo. Ne mogu stvarno. Ne, rekao ti je Japanac da možeš, tako da. Bar mi je ne rekla osoba da mogu, ali ne. Rekla ti je. Bukvalno mi niko nije rekao. Rekao ti Hiro. Ajde, daj mi ovaj. Daj mi. Stvarno? Izgledaš jako funny, nemoj to raditi u YouTube. Vidimo se. Nema šanse. A sam priznaju klipu, evo. Evo, priznajem, jako se bojim goliševih ljudi. Šta si ti o njima radi? Neću da ih gledam uopšte. Pa ne ideš ti tamo da gledaš goliša ljude, nego da skupaš. Neću da gledam ovako plafon, budem u bazenu ovako. Izgledam ko neki idiot, onako neki lik džinu u bazenu ovako gledam plafon u idiot. Još gore ako idem s Hirom i on tako goliša pored mene i ja imam pričamo, hello bro, ja znam da on ispod vode, ko za šta radi. Stvarno. Nema šanse. Ako idem samo nam još gore, okružen s 50 matori kolik data, brate. Bukvalno moje noćne mora, ne? Ja tanka im jednog ovog dedu meni već previše, ne 50 još Japanaca, brate. A ja, kao džim, ako plutam. Jako, znači, samo što pomišljam to mi sve sam se ne stalo. Bukvalno išli smo kroz šumu, brate. Cijelu noć bi šetao napred nazad po toj šumi, sam bez svetla. A ne više se kupam go, brate. Dim. Kupanje i spavanje. Moraš tamo. Nema da se istuširaš. Moraš tamo. Mislim, ima smisla da se tamo kupaš samo. Zašto ne si tu šuo? Ne. Sad
se prati već s papirom. Tu će sušiti. Taj ne. Kad sam vidjela da sam umetaš ovo, nije bilo dobro. Da nađemo tuš. Kaki su malo. Nikada, a možda ni tada. Helno. I tuš je grupni, sve je grupno. Na kraju sam uspio lagano da se istuširam u sudoperi. I super se osjećam da spavam. I tako je počeo naš drugi dan putovanja. Avantura i istraživanje realno isto tek počinje. Inače, Hiro je filmadžija kao i mi i tada je snimao reklamu za novog drona. Međutim, on je skroz drugačiji filmadžija i on je isto napravio video o cijelom ovom putovanju. Stavit ću ga u opis da vidite kakav je on umetnik. Znači, rasturili svoje krevete, a kreveti su ko da spavamo na podu. Sanja sam kako je pukao vulkan. Let's get a drone shot. Yes, sir. Again? Tako je narančasto, čovječe. Gledaj kako je mali. Gledaj kako je lagan, čovječe. It's like $200, right? Bro, there's a jam, yes. We have to go. Bili smo neku crveno drvo na kraju šume i sad idemo da vidimo. Znači nije ilegalno ovdje proći, samo ako nam se nešto desi, mi smo odgovorili. Što je kao ono, normalno. Action! Nice! Spremam da vidiš drvo. A znaš da ja tebi tako tripujem? I šta si uzela taj štab, šta će ti to pomoći? Ako ga napadne. Reko šta je? How come is it? I'm surprised too. This is the proof that it's really in simulation. You know, it's that tree, just... It's more red from the top, I think. You can see the illusion? Yeah. This one also. Like on the top it's red Yeah. and it's orange. Krave! To se vratno baga u kraju. To su crne krave, jel tako? O, kakav je pogled, baš je lijepo. Baš su lijepe sad boje. Naranđasto pa zeleno, pa opet naranđasto pa plava planina, što se dešava. Upravo smo saznali da Supra može se kupi u Japanu za 30.000 € nova, iz fabrike. Takvu tugu samo može sandvič iz 7-Elevena da spase. A sljedeći je bio grad kojem sam se najviše radovao. Ja trebam smigati s onim evo. Ovaj grad je, bukvalno kao ono, neki set za film. Znači, vrati, šta se Onako dešava? da iza ovih zidova je kao karton, da nema. Da, ne postoji ništa iza. Šta nam je sad Hiro pripremio? Daj mi ono buče ovako. Same smell, right? Yeah, Wow. yes. Oh. A to je čoveka, Goco, vidiš? To je čoveka. Ja ako želim da imam patka, imam patku, molim te. Ode pomazim. Šta se dešava, Goco? Oh, come on. Oh, he likes you, bro. How do you want it? Ne, čak i kad nije bilo jako su fini. Koliko su mekani, jel tako? Da. Kako se Goco tako lijepo maze? Što ne držite maze? Thank you so much. Arigato Arigato gozaimasu. Probably just match them. Wait, bro. That's me? Yeah. You can cosplay it.
freshly harvested. No, it's a Kao kopriva, šta je ovo? it's a leaf. Pohvalna kopriva. Try the leaf first. Lišće je Dario, prženo. Pohvalna kopriva. Dobro. Dobro, ne? Looks so good. Jokes aside, you can get it. Oh. So good, right? So good. Znači nudle su hladne, umučiš, to je kao neka supa, kao soja sos supa. Ako umučiš. U Japanu ako ne srčeš, to je uvreda za kuvaranje, znači da ne uživaš. A slušajte kuvarano izveo tamo. Sad će srkam najglasnije. Ajde, slušajte. Hiro je morao da snimi neke kadrove za njegovu reklamu, tako da smo se razdvojili i onda smo mi sami istraživali grad. Inače, svi ovi lepi kadrovi što ste vidjeli u klipu su od Hiroa. Mislim, Hiro me ne razumela, eto da mu se zahvali ovom prilikom. Znao da sam mu zahvalan. Ja ne znam, brate, ono, ne mogu da verujem da ovo je, mislim, Japan je kao ono, mogu to je verujem to. da je Japan, ne To mogu je verujem to. da je ono, To je to. to se dešava. To je to. Znači mi smo i dalje blizu vulkana i ovo što ispara, to je sve ta voda iz vulkana, to grejanje. A za nekih 2 sata imamo zakazanu lokaciju iz Spirited Away, ako ste gledali taj anime, prepoznat ćete. Ako niste, bit će vam samo cool. To je kao... I sad tako možemo malo da snimamo na srpskom. Ne mora stavljam titlove. Dakle, izlazi iz ovih šahti. A svuda izlazi, brate. Je ovo vruća voda? Jeste vruće. Vruće? Vruće. Lažeš me. Vruće je voda. Laže. Vruće. Baš. Pa onako... Znaš što taj? Nije tako. Nije tako strašno, nije tako strašno. Hoćemo sad da kupimo neke maramice i vidjet ćete zašto skoro. Kit Kat sa zlatom. Šta? Peškira smo uzeli. Ne znam kako vam izgleda ovaj grad, ali ko smo u nekom animeu, znači ovo je stvarno wow. Ja piše čega ima koliko, viš? Malo mi je falo da pijem. Stvarno. Stvarno dobro su kad ti ste hladni prsti. Prija, Ali imamo se da posle ti budu mokri pa se brzo još brže ohladni. Baš su super clean. Kod nas na Bali s onim ekserom, ovdje brate gledaj. ali najmanju mrvicu, znači ono nešto što ja ne pokupila kod nas na tepihu, brate. To ne iznesu sam usisivač, brate, usisavaju. Usisavalica, zamisli. Nemoj, ne gledaj, 10 ljudi čisti, brate. Pazite, ne izgazi auto. Smo došli sada, zato što tako se boje te jeseni, viš kao on drveće, i tamo sve ovo je isto te boje. Pogledajte ovo ljudi, sad ćemo da krčkamo noge. Lekovita banja. Malo čudno. Jo, jako je čudno, pošto sede ljudi, bukvalno, Nemoj takve zvukove praviti ljudima. No, izvini. Na srpskom ja i dalje se razumije. Prvo, ne mogu da izdržim. Ti možeš da umučiš noge? Ne znam, ne mogu. Ovo fit reveal. Znači, ovo je najbolja stvar ikada. Stvarno. Znaš, koliko je dobro. Želim da legnem ceo ovde. Nemoj. Pa što nisi išao jučer skupaš? A zato to Hiro tako voli. Pa eto ti. Tako je hladno naprijed, onako fino, noge ti se greju, znači ono, wow, kao zagalje. Wow. Sad budemo ovdje ceo dan, a malo me boli, Malo je vruće, ali navićeš se. Aj, bukvalno budemo ovdje ceo dan. Mislim ljudi koji vole fit dođu ovdje, Dario, Šta je to? neću. Neke gljivice, šta je to? Ne znam, šta je to na dnu, Pa neki sulfur, vjerojatno ovo iza tebi isto bilo ovo. Tako se bavimo s lokalcima i grejemo noge. Šta kako skositi se od te vlage? Od vlage, da. Vlage ti tako frčkavila. Sve što smo do sada iskusili od Japana, to je Tokio, a Tokio je najveća metropola na svijetu, jako je modern i to je bukvalno ono kao, nije toliko ni Japan, koliko je samo ono kao moderna metropola ogromna. A ovo je pravi Japan. Prava duša Japana. Da. Mislim, osim ove mirisa ovog jaja, osjećam kako je čist vazduh. Da. Mi smo trenutno god na 1200 metara nadmorske visine. Ja to nisam iskontao, čovječe. Ne sada, ali prvi su verovali da ova voda može bukvalno sve da izliči, ali je toliko lekovita. Pa da, pa ima smisla. Isto ako samo najsi se kupali, onako posle pitke dođe na kao... Bili smo mi u bici. S čime? S ovim patrama. Dlakavi smežene. Ali je lepo nakon noga kada
Kao da bi neko... Samo mogu šetati još 50.000 koraka. Kao se restart ovdje. Jel' tako? Iz vulkana i onda dolazi ovdje, vidi kao tu sve se skuplja. I onda svi ti silni hoteli, te kao u suštini banje koriste tu vodu. Kao lekovitu vodu. Belo zelena buđ. A miris je jak, brate. Pokvareno jaje, brate. Prdež neki. Pokvareno jaje, kao da neko vejpuje. A gle, kako dobro izgleda. Da, tu ide dole. A, baš je moćno. Sviđa mi se ova buđ, baš. Ovaj grad je bukvalno izmišljeno, zato što je iz Certanog grada. Šta je, brate? Napravili su grad pod Certanom. Aha, šta je starije? Koka ili sumpor jaje koje smrdi, brate? Jako smrdi. Smrdi, da. Hladno je, gledaj, para vidi iz usta. A dok ovaj klip izađe, pašće sneg u Srbiji, tako da neće biti to zanimljivo što je nama hladno sada. Znaš toliko košti te male sokove, brate? Kako su cute, brate, kupila bi sve tako. Ti bi radije popila dva mala nego jedan veliki, ili tako? Da, zašto ima veliki. Evo ga. Ima veliki i malo je skuplji, a ne, nego oca mora uzeti mali. Šta ti tražiš kao proročanstvo za ljubav kad već imaš mene? To je za ljubav? Ako neki će uzeti na Dundani negdje, šta je? Na japanskom je. Na japanskom je. Love fortune. A samo za ljubav je? Da, samo za ljubav. Morate da potpuno razumete jedno drugo, dobro se osjećate i jaki ste, da je sadašnjost i budućnost prelepa. Hladne, smrzavaju se prsti pogled kako su crveni, ali toliko mi je bolje da mi je ovako hladno nego da je vruće. Što ono samo žene bude hladno, znači ne fali mi leto ni malo. Se ne znojim ko prase ceo dan, znaš koliko mi je bolje. Znači zašto ovako dobro izgleda, kako je anime, brate. Bukom kao smo na nekom filmskom setu. Delo je fake. Što kaže Gocice će biti neki karton. Neki ninja pretači preko krova, brate. Ako volite mačke, ovo je prodavnica za vas. Šta? Mačka i Nike. Mike. Baš je dobro. Gledaj kao restoran. Gledaj. Restoran je da umočiš noge i ručaš. I napolju si. To ja bi za to samo u ovom mjestu i nigde više. Šta želiš više od ovoga? Ovo je toliko ono, kao, ej, treba mi Japan, evo ti Japan, imate ovo je neki ćošak random, razumiješ? Hoćeš japanske štapiće, evo. Sve vrste štapiće. The best of the best. Ovo su neki veliki, sviđaju mi se. S magnete? To je samo tako dekorativno kao da imaš. Ne, ovi za sve štapiće, ono holder. Da držiš štapiće. I kao zmije ti držiš štapiće kad na stolu stoji. Ili tvoje slovo. Zavite kako je ulegnuto. Tu ti stoje štapići. Wow. Jesu princes krofne? Jesu princes krofne? Gledaj kako dobro. Želim ih, moja pomijena stvarno. Princes krofne u Japanu. Si prepoznala ovog lika? Da, Totoro. Totoro. Vidi ga no face, ja bih on ispijas. Wow. Gledaj kako su dobro napravili ove figurice. Wow. Malo skupe, ali dobro, tako malo manje od 100 €. Bro, ovo možda i vredi uzeti, koliko je para. Vidi ga ljudina. Presladak je, vrat. Vidi. Kao kad peče. Peče doručak. Ja ne mogu, brate, ja ne mogu, gledaj. Ja se izvinjam ako niste gledali Ghibli anime. Ovo je možda znak da trebate da gledate. Prejaki su i tipa mislim da svima se sviđaju. I nije ono kao za decu i nije. To su filmovi za sve ljude. To je moje mišljenje. Ovo je možda jedan moj od omiljenih filmova od Miyazakija. Princess Mononoke, kako se zvala, zaborio sam. Znači sve želimo da kupim. Sve ovo želim da kupim. Gledaj ga zamak. Kako je dobro, čoveče. Kako to dobro za skupljanje novčića. Staviš tu novčić i da on proguta i čuvati. Pogledajte kako je dobro, vrati. Ovo je najveća stvar. Ovo nije upaljena baterija. Tipa, ovo je sad već stari anime, ali i dan danas se drži, znači to ono kvalitet. Ono kao klasici, neke stvari, ono. Jednostavno će uvijek biti dobre. Kako se kupila privezak, ja sam uzeo najjače čarape ikada, vrati. 8 €, ali su ono dugačke za zimu. Sve se pari u ovom. Ovo selo, vrati, sve se pari, znači ono. Gledaj što svima.
To jaja kuvaju. Okej. Moći ćemo naći neki hiro ovdje. Vidi, ovo je sve topla voda, Goco. Tako teče topla voda kroz grad. Wow. Ovdje smo trebali da kuvamo noge, Goco. Kako je lijepo. Oh, so nice. Ja ne mogu da verujem da je ovo sad... Vruća je voda. Ne mogu da verujem da je svuda vruća voda. Ali ne mogu da verujem da je svuda vruća voda, vrate, zašto? Iako ovo nije kraj ove avanture, jeste kraj ove epizode. U sljedećoj vas očekuje puno lepih scena i uživanja, a ako idete na putovanje, preporučujem da koristite Nomad eSIM za internet i imate kod Kesegi da dobijete $5 popusta. Želim da se zahvalim svim članovima na podršci, stvarno puno znači. Nisam bio siguran koliko će biti uspešan ovaj projekat sa članstvom, ali sada mi je ovo najveći flex, tako da hvala vam još jednom i vidimo se.